mene Slobodan Savić, profesor sam sudske medicine na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu i pre nego što pređem na temu ono što je uži deo mog posla, ja bih htio da izrazim veliko zadovoljstvo i siguran sam to što je sve kod Stanislava i bi počela veliko zadovoljstvo prijemom na koji smo naišli u ovu sredinu i vašom spremnošću da sa nama sarađujete i zaista pokažete nasilu ne. Verujte, to nije nikakva laskanja, ono što smo danas doživjeli, u stvari zadovoljstvo koje smo imali u toku tog trosatnog rada koji je prešlo pri 3 sata predviđenih i vaše prisustvo danas nam pokazuje da ste zaista sredina koja pokazuje spremnost da se bori protiv nasilja. Ja sam znao da ćemo na ovakav prijem da naiđemo, ja sam to rekao danas s kolegama i zaista veliko vam hvala na tome. Ono što ja hoću da kažem, to je mali deo priča, ali vjerovatno i poprilično značajno prevenciji nasilja. Kako dokazati nasilje u sudskom postupku i kako na adekvatan način krivično pravno sankcionisati tog nasilnika. Tu smo krenuli od osnovne priče da smo priznali, odnosno prihvatili da je nasilje krivično delo. Verujte, mi kad smo krenuli sa ovom pričom, u svojoj branši sam imao često pitanje, pa šta se ti time toliko baviš, koliko ima tog nasilja nad ženama, koliko ima nasilja nad decom, i onda se ja zapitam, kada sam i sučelio sa jedinim slučajem na obučenom stolu gde je žena bila 15 sati tučena i prebijena do smrti, onda sam postavio pitanje, izvinite, hoćemo li da se igramo brojkama i da pitamo da li su brojke problem ili vam je i ovaj jedan jedini slučaj u kojem je možda zdravstvena služba zatajila da reaguje na vreme dovoljno da razmislite koliki je to problem. I krenuli smo zaista od nule i polako smo došli do toga da je nasilje u porodici postalo krivično delo. Verovatno oni koji nisu iz te branše ne znaju da mi to krivično delo do pre nekih 10 godina nismo imali. Danas ga imamo. Kada već imamo sankcionisanje nasilnika na osnovu tog krivičnog dela, može da bude jedan od oblika prevencije. Sigurno to nije ono što je najvažnije. Mnogo je važnije sve ono što su rekla i Stanislava, što je rekla Viktorija i što će reći Ljiga. Kako pomoći ženi da ona postane svesna da ne treba da bude žrtva, kako je omogućiti da izađe iz tog kola nasilja, ali naravno otkrivanje, dokazivanje i kažnjavanje nasilnika sigurno može da ima veliki preventivni značaj. U čemu je bio problem? Čak i kada se pojavilo krivično delo, podigne se recimo optužnica ili radi se ispraga, pred ispražaj rada, naše kolege iz SUP-a znaju o čemu se tu radi, treba vidjeti da li postoji krivično delo. I svi smo svesni, postoji nasilje, postoji nasilnik, postoji žrtva. Sa očiglednim povredama dođemo na sud i sudija, naravno i tužilac treba da dobije medicinski dokument u kome su te povrede dokumentovane, a taj dokument je tako loše kvaliteta da ja to tako obično kažem, bukvalno advokat je verbalno vrlo verziran, bukvalno, verbalno taj dokument gužva baci u korpu i dolazimo u situaciju da, da kažemo, u slučaju očiglednog nasilja, nasilnik dobija presudu, on mu poznato oslobođene, ali ne zato što nije kriv, nego zbog nedostatka dokaza. Upravo zbog toga mi smo i krenuli na početku tog procesa rezultat obrasca, u stvari možemo da kažemo proširenje obrasca, da mi dođemo do jednog dokumenta, do jednog obrasca koji će omogućiti lekaru da na jednostavan način napravi kompletan pregled, uzme sve one podatke koji su potrebni u određenoj situaciji, a krenuli smo u fazi kada lekari nisu za to bili edukovani. I nisu lekari bili krivi, verujte, oni nisu znali šta da rade, nisu znali kako da napišu lekarski nalaz, kako da opišu povredu, tako da smo mi krenuli na 2 fronta. Jedan front je bio da u okviru predmeta sudska medicina uvedemo posebnu edukaciju tzv. Kliničkoj sudskoj medicini, da lekari već na završetku studija redovni, znači ne u nekoj poslediplomskoj edukaciji, dobiju dovoljno znanja o tome kako da prepoznaju, opišu i kako da dobro dokumentuju nasilje, a za one ljude koji su to propustili u okviru redovne nastave koji su već završili fakultet, išli smo i čuli ste koliko smo ljudi edukovali, na koji način to da rade, ali verujte, u edukaciji smo uspeli da taj formular koji je onako u početku izgledao poprično veliki rokobatan svedemo na jednu formu, pa nije bilo potrebno u toj edukaciji, verujte, kada smo mi dali primjer iz naše prakse, 10 do 15 minuta da formular bude idealno
popunjen i da kao takav bude zaista vrlo značajno dokazno sredstvo i završio bi time da u konkretnim sudskim postupcima, to sam više puta imao priliku da čujem, zaista radnici u pravosuđu i tužioci, a naročito sudije su rekli, zaista imamo sad instrument koji možemo i tekako dobro da se poslužimo i više nemamo onu situaciju da nam je žao što izvršioca moramo da oslobodimo, a ono o čemu moramo da razmišljamo, sud ne može da donese odluku na osnovu svog stava da ne voli nasilnika, da je protivnik nasilja, nego na osnovu dokaza.